Teodori Milić ove godine pripala je titula najlepše devojke Srema. Opština Surčin ponovo je ugostila organizatore takmičenja Miss Srema na letnjoj sceni u Bojičinskoj šumi. Nama je jako drago što se nastavlja tradicija saradnje između Kulturnog centra Surčin i izbora za Miss Srbije, to jest organizacije Miss You, koji ove godine jako dobro organizovala izbor za Miss Srema, to jest polufinalnu večer za izbor za Miss Srbije. Na nama je bilo samo da budemo dobri domaćini, da ugostimo lepotice na našoj sceni, da im priuštimo idealne uslove kako bi one se pokazale u najboljem svetlu te večeri. Bilo nam izuzetna čast što smo imali šta da pokažemo i mogli smo da pokažemo da zaista gradska opština Surčin ne zaostaje za nekim većim gradovima, jer smo bili dobri domaćini, imamo sjajnu scenu, čak smo ove godine lepoticama priuštili i naše frizere da ih ulepšaju, to je bio frizerski salon Romanije iz gradske opštine Surčin, tu je bio i restoran Koleba koji je kasnije jako lepo ugostio i stručni žiri i misice, tako da bila je to lepa prilika da se mi pokažemo u dobrom svetlu i naravno da uživamo u svetlosti izbora za Miss Srema, to jest polufinalnoj večeri izbora za Miss Srbije. Izbor za najlepšu devojku Srema kao i Bojičinsko kulturno leto dodatno je ulepšao nastup Charter benda.